Maturantima gimnazije Branko Radičević u Staroj Pazovi svečano su dodeljene diplome za završetak srednjoškolskog obrazovanja. Ono predstavlja važnu prekretnicu u životu i pripremnu fazu za nove, ozbiljnije izazove koji stoje pred ovim mladim ljudima. Jelena van der Zajden i Milica Keser su učenice generacije, s tim što je Milica i sportistkinja generacije. Obe planiraju da upišu medicinski fakultet i budu najuspešnije u svojim oblastima. Nisam stremila ovome, ali svakako je da nije bilo lako. Najteže je bilo u početku, iskreno treba se privići velikom broju treninga i uskladiti to sa školom, ali kad se to prebrodi onda je sve išlo lakše. Najlepša uspomena koju nosiš iz srednje škole? Pa mislim da je to upravo prošle godine svetsko prvenstvo, školsko svetsko prvenstvo u odbojci, jer sam predstavljala školu ujedno, a i radila sam ono što najviše volim, a to je odbojka. Mnoge vikende sam provela na takmičenjima i mora da se bude 5-0, što znači odličan uspeh u školi. Šta je tebi bila motivacija da ove 4 godine stalno budeš tako dobro? Pa zato što sam znala da kako bi upala na fakultet, moram da imam odličan prosek, tako ću najlakše upasti na fakultet, a jednostavno to je moja želja i uvek sam težila ka tome. Ova generacija iznedrila je 106 maturanata, od kojih je 35 odličnih đaka i 5 nosilaca Vukove diplome. Direktor Miroslav Marković poželeo je prisutnima dobrodošlicu i sada već bivšim đacima puno sreće u budućnosti. To je ono najvažnije što ste im poručili. Pa da ostanu ljudi i da ostanu onakvi kakvi jesu, odnosno onome čemu smo ih težili da ih naučimo. Kao što sam rekao, da budu dobri, pošteni i pravi ljudi. Ove godine imamo 2 đake generacije, što je specifično. Komisija je 3-4 puta bodovala i ustanovili smo da je stvarno zasluženo i da obe učenice dobiju. Ovu ceremoniju će đaci pamtiti ceo život kao izuzetno emotivan trenutak kada su uz svoje najbliže, prijatelje i profesore otvorili vrata novom životnom poglavlju. Vlado!